Jo, ja ne mogu više ovu dijetu da izdržim, znaš, Kako pregledan ono, sam. molim te, ne, izdrži bre. Ti tvoje vreme sad danas izaš. Naša porodica na dijeti, tako se dogovore. Tako bilo. Joj. Sad čvrst karakter, nema hrane, okej? Ajde. Okay? I da leze spava. Ema, stižem na posto, kazat ću samo par minuta. E, hoću ja, poručite meni burger, picu i onaj sendvič, da ne zabavni, palačinku, slanu. Ne, slatku, slatku, da se zasladim. E, i salatu. Smaknu se na dijeti pa da ga ne izdam. Ajde, stižem. I koliko kila imaš? O, 63, 63, na dijeti sam 2 nedelje, gojila sam se 2 kile. Gojila si se 2 kile. Da, šta me gledaš? Znaš kako je to super, samo 2 kile sam se ugojila, joj Bože! A na kojoj si dijeti ti, majke ti? E, autofagija, ali ljudi su totalno to pogrešno razumeli. Znači, pazi, 16 sati kao ne jedeš. Nije, to nije zdravo, nije normalno, 16 sati jedeš i vidi kakav je rezultat. 8 sati ne jedeš, sad ću da spavam, 8 sati kasnije ću sa trebam na posao. A žena Božja, to je pojas za šetnju, znači kad šetaš. Pa kada ćeš ti da šetaš? Evo sad, idem da usisavam, idem da šetam kroz celu kuću, ma da šetam. Pa cijela kuća je jedna i po soba. Ko mene pita što je previše. Pa to stavlja na golo telo. Ne mogu na golo telo da se znojim, to mi smeta. Čekaj, moguće ti si na dijeti, a gojela se 4 kile. Da, to je od stresa. Sam čitala da se mene od stresa zadržava voda svuda po telu. Kakav stres, ženo Božja, uzela si 10 radnih dana odmora. Niko te ne dere, niko te ne zove, ležiš po ceo dan. Vidiš što je meni stres? Zato što se sad pitam, kad će ko da me nazove, kad će neka paljba da krene na mene, razumeš? Ja sam stalno u grču i evo voda, voda, navira voda. Šta je, si u krizi, gladna si, a? Spaj mi se, želudac kiču. Osim na poru, polo, Aj, ovako, živina. jedan izazov, ako vidiš kako je nevreme napolje. Ako odeš bez kišobrana do prodavnice i kupiš šta god hoćeš, možeš da pojedeš. Čokolada. Možeš samo da ako izađeš do prodavnice. Milka 300 grama. Milka 600 grama. Sad. Spremno sam, idem. Ti vidiš čovječe što je tako obukla. Rekao si da idem 300 grama Milke da kupim. Pa to ako ideš u majici. Mogu 100 grama. 100 grama u jakni može. Šta radi sa laptopom? Ostavljaj. Pa ništa, počela mi smena sad. Ma ne imam online trening, bro, čoveče Bože. Kako bre trening od ovog živimo? Platila sam je 50 € i imam online trening. Samo sad ne znam da radim ovde u sobi, a se prljavo da se zgužvam u hodnik. Nisam pametna. Pa što nisi pametna pojela si cijelom telu koji imaš trening? Imam pravo. Rekla mi da imam 5 obroka dnevno, a ja sam onda teglo podelila na 5 puta u danu. Ajde, molim te, približi mi laptop da vidi žena kako mi stoji ovaj deo kiča. Ajde, požurim šinuću, se lovata me, bok te nas. Izvini, ali mogu sad da dobijem laptop? Možeš, a zabijen u glavu. Kako možeš, bre, čovječe, me ne kažeš da sam musava bila ceo trening? I ono dupe kad si mi snimao umesto kičmu, rekao sam ti kičmu, a ne dupe. I to iz nekog ugla si mi snimio, to je ovoliko preko celog ekrana bilo. Evo sve devojke mi sprdaju, tamo pišu o neke pesnice pogrdne o meni, bukvalno tipa Mica žere krem, zato ima dupe kao debeli kreten. Ti nisi debela, ali si zato kreten ozbiljan. Za još ovakvih videa zapratite kanal, lajkujte, šerujte, klikajte. Tagujte, objašnjavajte, sve radite i družimo se i dalje.